I pozdrav ljudi, sa vama je Dukila. Ljudi, danas ćemo malo cepamo FIFA Mobile. Konačno, posle 300 miliona, 50 godina, nemojte mi zameriti ako bude malo, a ne bude dobro igro. Eto, nemojte mi zameriti. Idemo. Da vidimo baš, malo igramo tako, ja rekao malo ovako, da probam da igram, nisam dugo igrao. Sad u poslednje vreme sam počeo. Svi imaju to Gerson, what the fuck ljudi. Svi imaju to Gersona, ali ajde da pokušamo da ga sjebemo. Ajde, Abubakar, idemo Abubakar. Abubakar, trči, probij, šutaj, jebi ga ljudi. Naravno, jako teško, znači odmah u prvom napadu dati gol i tako dok ne bude, ovo je faul, šutam i hoće biti gola. Kako gol na prečku, 1-1 ljudi. Nisam je dugo igrao stvarno, ajde idemo. Abubakar, da li će biti gola, šuta Abubakar, 2-1 ljudi, dobro. Ajde, i kako ti se lepo otkrio Miller. Ljudi, ovdje ja mislim da neće biti gola, ali ajde pokušamo nešto. I da, neće biti gola, šanse. Pogledajte koliko je golman samo visok, ne, nisam znao da je great chance, da je dobra šansa. Ljudi, ovo neće biti gol. Neće, ili hoće, ipak ne znam da li hoće ili neće. Na kraju je bio gol, ljudi, 3-3. Nisam ni vidio da je great chance, ajde idemo. Ne, pa što stava šuto, ne! Da će biti penal, ljudi. Ako ovo odbrani lik. Pa ne! Evo to je gol. Brate, 5-4 vodi, izgleda da će ovo pući, osim ako nema šta. Vidiš, brate, ja šutnem on. 6-4 ljudi. Dobro je, nisam dugo igrao FIFA, šta brate, ne igraš dugo i nego kad sam počeo da igram FIFA, brate, preključe, juče, i ne mogu ja da se uigram već ovama, kontaž, ne igram ja po ceo dan. Imamo i škola i sve. 78 ljudi, popušao sam jednog pre nekoliko dana od 78 piće. Znaš kako je gruo sa ovaj Zardes. Ljudi, znate vi koliko u stvari dobar Zardes, ajde. Gola. Šta se sad radi? What the fuck? Ne kontam. Evo vidite, već je 1-1, a to je tu sad 2-1, ali kažem, nisu loši, će biti 3, već je 2-2, će biti 3-2, hoće biti 3-2 ljudi. Miller, ide Miller, 4-2 ljudi, ali dobro, ovo je 78 i uopšte ne mora da znači, ajde Cristiano Ronaldo, gol. Uopšte ljudi ne može da znači da ćemo pobediti jer imamo već 6 sekundi. Miller, 6-4 Miller, opa, Dele Ali, gol, 7-4, Miller, ajde Miller, Miller, i tako centar šut, skida goša, Miller, Dele Ali, da, ne može, to je to ljudi, pobjeda 7-5, za kraj ovako neki šut, opa! Biće i kornera, ste vi vidjeli ovo, ma daj brate, koliko mi produžuješ sudija, svi vidjeli onaj šut, šta je tu fal. Ja ne znam ljudi kako je golman to skin.
Ja ne znam ljudi kako je golman to mogao da skine, brate, mili, kako se on bacio, to je ljudi išlo jedno podrašlje, on nije očekivao, znači kulirao i ono vidi ide u gol, brate, šta ću sad, bacaj se. A brate, sad ću da igram onaj, nema više ono karnival. Pišite mi dole, znači pišite, pišite mi dole u komentarima gde osvojite tog Gersona, brate mili, ono, Gerson, do kurac, ali jak. Gde osvojite tog bre Gersona, ne mogu bre da ga, ovdje ja neću proći. Ne mogu bre nikako da provalimo dakle ga vi osvojite, brate. Jaj, sine, šta ovaj golman brani? Jaj, sine, pa kako ćemo mi sad? Na 1-0. Jaj, sine, joj. Pućite ovo napred. Brate, Miller probij, evo te. Si glup. Ajde, Abubakar, ako mi ovo golman skine, onda ne znam šta ću. Evo ga 2-1 ljudi. Evo ga bre 3-1. Ajde, Giovinco. Ola! Kakav gol! 4-1 ljudi. 12 sekundi. To je sad i 10. Abubakar, isprobijaj se. Šutaj! Evo ga. Sad ćemo probati nešto da iskombinamo Giovinco ovako i onda buf! Kakav gol ljudi, završetak. Vola! Brate mili, znači završetak je bio baš ono za poljubac. 5-1 ljudi. Jedna pobjeda. Igramo još ljudi. I onda možda kupimo da preko 35.000, tako znam da je sranje, nikad ništa nisam dobio u njemu. U Griezmann peku jes. Što mi se kao da ima Neymara, ne znam, ljudi stvarno, ali čini mi se ko da je lik ima Neymara. Znači, brate, ko da ono su dobili, tu ima Zardesa. Čekaj, opa, kako dribling. Joj, di se me napenavio. I korner. Ja mislim da bi možda i bio gol. Ajde, ko je dao? Bender. To on uvijek da iz kornera, glavom. Opa, a ovo Miller rešava. Vrlo profesionalno. Giovinco. Brate, slab šut. Ronaldo. Oj, postavi nogu, jebelo mamu. Ako ovo promaši me, onda stvarno! Znao sam ljudi da ću promašiti. Pre to tako uopšte nije bilo. Pre sve, ovo je. Ako ćemo iskreno, brate. Ajde, ali. Evo, ljudi. Evo, i jedna stvar. Dele Alli mi nikad, ali baš nikad nije bio dobar. Dele Alli. Ovo, brate, kad sam ga usvojio, mislio sam da je nešto bolje, a u stvari ja gledam onog nekog, onog čisto. Ajde! Bum! 5-4. Ronaldo, zadnji put. Viš ti di je ona penali, brate, Viš ti, brate, di je ona penali. Ja ne mogu da verujem. Brate, ono mesto gol, znači u gol, u centar, u gol, buf, udari na penavi. On negdje u pičku mater. Svi imaju veći tim od mene. Idu kurac, Gerson 90.
I pući ću, nema mogu. A, brate, ja se nosim sa većim timovima i, brate, ako izgubim, to je fair. Ako pobedim, to je fair. I to nije fair. Brate, pogledaj, ovo me siluje. Brate, mili. 2:0, pa šta si ti jebot, pogledaj. Sad će ovo još ja neće. To je silovatelj, dece. Bog te mazu. Ovo ima one dobre kao šanse, vidite što piše tu. Nekad greš šans kao. Pa di će se tamo napenaviti? Nek tamo. Jebote, koji je to majmun. On šutne i ode u pičku mater. Ne! Jebote, ajde! Ne! Evo ga. Ovako niste vidio koje golmana ima. A, brate, ovo je me... Ko zvečko, ljudi. Abubakar! Ovo je bilo blizu. Ajde, Ronaldo, za kraj, ono tvoje iz daljine. Brate, veliko zeza, ljudi. Ja igrao, ljudi. I brate mili, ja igram. I brate, stalno Ronaldo da iz daljine. A kad snimam, neće pička da su pizdu materinu, a nećeš uzeti meć tako da ideš. Ovo će možda biti zadnja utakmica, ljudi. Ako se prekine snimanje, izvinjam se. Clark. Dobro, ljudi. Ajde, Abubakar, ajde, Abubakar. Vuci, tere. Vuci. Bravo, dečki!